vodu srce kolaj. Negda su bile tak vode, recimo i Drava i Mura se zmrzlo, kad ste mogli se sanjkati gori. Onda je bilo treba broda vun zeti, zmetati ga vun. Ali su njega zmetali vun, tako je Mura broda odnesla. I to je moja pesma nastala. To je moja bila pesma. Ja sam to pogledala jer sam ja bila mala i ja sam to vidjela da tata nekaj to piše, kaj piše, veli to, kaj ti to glediš, tebe to nije briga. Vidite, to je moj Japa napisao pismo. Onda imamo, recimo, učitelj je bil tu, koje tu je ne vupal piti, ali je dišel prek, čez Muru. Tam je prek Mure bila jedna krčma, to se nazvala Uštarija tam. On je dišel tam se zabavljal, ali je bil nešto koji ga videli, pratili. I to me je napisana pesma. Pisana je pesem, dok žena zgubi moža i tak, ona se i to popevlja. Oj, volica, kak si lepa kot me vodi,